Zakrivaj bateriju. Nešto kratka pauza, a? Pa da, šta? Gledaj sad kako oni korekciju ušli. Gledaj ovo sad. Nekako je zatvoreno. I kako izlaze, kako im drži noši. I vuk si. Tako je, Vučino! Bravo, Vuče! Bravo, Vuče! Ajde, pomoćnik fotografa, ovog snimatelja. Da, nešto zakazalo. Vidiš da počeva kiša. Vidi, imam kišu, bravo, koliko god hoćeš, ali ne nas. Nije ovo Samsung Edge 7 da može kroz vodu. Mara, kupi taj kamer. Što miriše nešto grozno na ove kiše, bravo. I kanalizacije, i Dunav, da, da. I Dunav, ribe, i... Jeste. Znači... Jeste, i ovo... I ovo sve od ovog lišća i ovo... Ma sve, znači, smrdi i katastrofa. Ajde, bratke! Tako je, golmane! Bravo, mnogo. Brzo se vraćate, bravo, sad mnogo da šutne. Nisam znali. Bravo! Ej, Đuro, ulete s potenu. Idi, Đuro! Ovo je dao druga dva, nisam tu. Joj, pojma nema. Devetka, ne znam ko je, i još jedan malo pojma. Jesam. Kako, Branko, neko se želimo. Dao je neki drugi god crveni igrač. Ja ne mogu da setim ko je. da, koji. Evo, kiše, sad ćemo se uvijek. Evo, kiše. Nije nego opsek. Branka Šimova, gledaj sad. Ipak ćete da pobignete, a? Ja, obega. Nije te li boš. Uuu, Stojkoviću. Daj go. I jadini navijači napuštaju teren. Oni najhrabriji. Dobro, znate da ćete gledati preko televizije. Staćemo za koloniju. Ne, tako stani, da. Joj, da kakav ti kišo brani ga. Nemam bolje. Imam ogroman, nego budala ne nešto. Što ne puni? Ne budala, nekaj ne nosim to kuće. Hoćemo stavim u gepet i da... A ja ženi moje kažem da ponesem suncobran i ona i đavo i ovdje da stavim, ne moram ni da držim ni ništa. Ona kaže, aj nemoj se blamiraš. Slabe uslove imam ovdje kao snimat. Daša! Hoćete lopta, Vuče? Gde je promo? To je devetka masa. A, masa. Masa je dao gol. Ej, jeste, on je dao prvi. Jaj, dobro. Drugi. Da, drugi je Đura, da. Dobro je naša, idi Miloše! Sad povuci! Ajde,
Sad će ovaj da vuče. Ajde. Pa, samo ne zaleći. Pati se ispred njega. Evo gola. Ej, bravo. Ej, ali vidiš, on sam stoji. Njemu niko ne prilazi. Znači on stoji sam, niko ne sta ispred njega. Dobro je, dobro je, dobro je, to je to. Mora odbrana malo vamo da interveniše. Svi su poleteli na golu. Pa do, pa do. Pa niko je ovaj povratnu bacio i odi, odi vam. Sreće pa je ovo loše šutno i neko. Evo. Uuuu! Ne zaleći, izađi mu! Tako je, Branđi, bravo! Bravo, bravo! Ajde, Lave. Ajde, Lave. Ne zaleći samo. Tako je, tako je. Idi, iznesi je. Ne može klizati, jer. Bravo, bravo, Mali. Tako je, izađi! Bravo! Pa ne, to bre, sad ga izvrti. Bravo, Vuče! Ovo smo trebali da damo gol. Tako je! Faul ovdje. Igraj! Ajde! Prođi sad, ne staj, staj, vraćaš bre. Ne, nazad bre. A šta, a mjesto da povuče sam si, šta ima veze? Povuci i Miloš mu ide napred. Tako, ajmo. E, sad je opasno. Bravo, golmane! Bravo, golmane! Tako je, Mali! Tako je! Bravo! Bravo! Još, mani Peke, idi napred! Šta se stajkuješ? Ajde, idi kad se sam. Kreni, Bane, bre, šta je? Neći si, kreni, Bane, šta je? Ajmo, jako crveni! Sam je, iznao je loptu, lepo presekao, nema niko, kreni, vozi, vozi. A jevi, ne, na šta je... I jedan i drugi su sad lepo izašli, ali su pogrešili. Sad nesigurni su. Nije to, nego vidiš on, ovaj moj sad je otišao, a igra štopera, a mora nekoga pokrije, a trener mu viče i vrši pritisak. Znam ja, razumem, da. Sve razumem, ali on naš, vidiš on, to i moj radi, on dođe do nekog i onda stane i sad kao umulja se tu i onda izgubi loptu. A može slobodno da ode da šutne na gol, znaš. Evo, gledaj sad ovo. Ovo je za kontru opasno. Sporo, sporo. Ajde, Miloše. Dobro je to. Lepo je višno ušušao. Lepo je video. Čeri tvoja. Bravo.
Hajde, Lavi. Ma Lavi mogu tu malo da promješa podvare. Fali nam go, crveni, ajmo! Jedan vuk sako, to se preko ograde velo. Gledaj kako je lepo prošlo loptu. I evo. Evo ga. Đuka! Ajde, Mišo. Ajde. Lave. Evo ga. Bravo! Bravo, Lave! Bravo, brani Obradović. Bravo, Aco. Bravo! Ajde. Ide Lave. Evo ga. I kaki istrče ispred njega. Ajde, na bodnicu. Sad šut treba. Išao, sad je ova greška koja je trebalo šut. Srećom i oni. Sad će lopta opet jaka. Bravo, mali! Bravo! Bravo! Ajde, dole Miloš, ajde, uđi napred, Lave ne stoji, brate, uđi van. Evo, dobro, vidi kako dobro lopta. Evo, go. Pa dobro lopta. Korner! Pa vidi, ne znam što je stao, vidiš, ovdje umjesto da mu leti sad, da mu uđe pravo. Bravo, štoperi! Brišio, Maro. Ne smijem da kažem šta sam izmokrio sad. Bravo. Sad je opasno, pazi ulaz. Trk nazad, Ivke! Ne stojiš, jebem li ti, rekao sam ti 100 puta. Tako je. Bravo, Vuče, bravo. Bravo, Vuče. Lako, pusti ga. Bravo, Vuče, za korekciju. Ćavi, ne stojiš. Krećemo se. Bravo, Ćavi. Ma, dobro je sad uspelo, ali... Ali za malo opet da ga pretrči. Išao. O ne, o, samo ga saček. Vuče, samo ne zaleći. Bravo, Branđi! Jebe, loše. Dobro je, samo bitno da je skrenuo. Idi, Đuro! E, to je sad dobro. E, nazad, masa. Dobro je, evo, treba bi da je jači ovaj. U, dobro. Dobro, ovi zagradio klagu, vidiš, ako mi ne da da prođe. 13. Trinesti minut. Go je u vazduhu. Ja, kako ga, i sad ovo je frka. Bez zaletanja! Ah, kurac, ne može kad se ne zaleće ovaj moj. Pa dobro da, ali je lepo petlja u nogama. Pa petlja, ali zato sam mu rekao da se ne zaleće, jer ako se zaletiš, on će da gurne, da pobegne, razumeš? Znam. A ovako ga puštaš. Znam to sam. I kako se ne zaleće. Joj, meni je sve mokro. Ajde, jedan. Ajde, idi sad, Lave! Ajde, Lave, evo ga Miloš. Uđi, Lave, napred. Pa jedno, vidi koliko je brz. Ne može Miloš da se izbori s ovim nikako, koliko god. Bravo, Miloše, bravo! Ne može da ga prekeći. Pa ne, to. Evo ga sad, šut! Ajde, šutni više, šutni! Još! Treba je da doda, Robo, ne moš svaki put ti da šutniš gde hoćeš. Meni je bitno da je pogodio okvir gola.
Pa trebalo bi. Oje Ivane, bravo. Ne, liže igraču. Ja loto ceo život igram pa nikako da dobijem. Nije video sudije, upala mu kapica u oko. Ma ovo što led pao i ovo pa oni kao šta je li mnogo oštećeno. Izašli ovi. Halo? E? Pa nije bre, šta je li ti ideš kući, gde? Ajde, dođi, dođi na Brodarac, ima još 25 minuta. Ne znam što Marka stavljamo, stavljamo igra levo. Da, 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 ajde, ajde, dođi, ako stigneš, stigo se. Oni su mali, pa im traži sve to. Ajde, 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 dođi ti samo ovamo do Brodarca, do Starog Sajmišta, dođi, ajde. Ajde, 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 ćao. Ma bez ruku, bre, šta će ti ruke? Ajde, bit će tu da stisne. Bravo. Pa bravo. Dobro je, Vukče, dobro je, bravo. Vukčina. Indir. Pa ne može na go, indire. A ne može na go, a? Indire, je kada to kada je već tu. Ne, sad krili smo. Pa ne sme na go da šutira. Ej, evo te, pa sam si. Evo ga, svi gledaju. A si vidio sad, on nije bio u opsidu ovaj dečko, a ovo je bio. Ali oni su stali. To je najzanimanije loptu. A, dobro je da njihov jedan ne primi kako treba. Šta, izvoji Masala, jeste? Jeste. U, lepa lopta, evo ga! Evo ga, evo ga! Ne može. Ali, jesi ti primetio da niko ne ide da preseče tu loptu od igrača, nego idu paralelno i oni... Bravo, Vučino, bravo! Stiži to, Vuče! Faul, sudija! Bravo, Vučko! Bravo, Vule! Pa ne priđe neko, niko. Da, stvarno bravo, lepo ih je sve izvali. Bravo, Vuče! Vidi ovo. E, vidi. Pa imali smo sreće što ovome sad. Diži to, diži. Sad šut, sad šut. Ajde, čap to. Ajde. Čapi. Čapi, šut. Ajde, to peške ćeš. Peške ćeš. Lepa, lepa. U, dobro. Gol, uđe. Lepo je šut. Dobro je išao. Znaš šta je problem? Klizava lopta. Ne zaleći se! Za svaku klizava da ti kažem. Offside, sudija. Bravo, golmane! Bravo, golmane! Kako? Nije za svaku klizava. Pa nije, ali... Ima neki put na leti i tako. Ima, ima. Ovo sme rano. Sme, sme. Evo gola. Pa presecimo, evo. Vidila sam, a oni naši spori, niko ne trči da preseče. Vrati bre ljude pozadi i igraju, šta će igra? Ne znam šta je ovo. Vrati ljude, ne znam šta je meni. Ja stvarno ne razumem šta menja, brate, znaju da su ovi prvi na tabeli, evo te, šta tu ima se menja? Moraš ti, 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 koji znam da će sad, razumeš, van pamet. Pa razumem ja to. Sve ja to razumem, ali kad protiv nekog lakšeg daj ubaci, ovog mog izbaci. Šta tu ima?
Evo, sad i ovaj počeo da sudi na, za njih. 15 minuta. Pa 20 minuta sad. Loše baci. Ajmo go, ajmo go, ajmo go. Ajde sad dok moraju oni da po... Ajmo go dok je gusto. Vidi ovo primanje. Čapko je tu. Čapi. Do gura, u problemu, jadan. Čapi bre, šutnije iz prve. Pa da. Pa namešta se, pa vidiš. A odmara ih, vidiš da ih sve menja u krugu. Ne znam zašto. Da se zagrebi, sad ajde. Povuci. Povuci sad. Vidi, sad šut, vidi ovaj mu. Pa šta? Pazi sad, Ivane. Bravo. Bravo. Čekaju, vidiš da je stoje da dođe. Tako je, i Đuka. Dobro je, sreća, dobro. Sreća, mi ispade ovo dobro. Pusti mu je. Sad ovaj bravo! Kad... Ajde, crveni! Pa prođi ga, probaj šta tu nema. Ko je ovaj dečkić? Ne znam. A mnogo su se sad izmešali, bre. To je naš iz Brodarca dečkić. Ne, nego ne znam kako se zove, ne znam dečkić ko je. Tamo ne vidim, daleko mi je. Dođi vamo, zoomirat ću ga. Da, da. Mi ko da smo na Marakani, evo, a? Tako je. Pazi gol, bre. A offside ništa, a? Pa offside sudija, bre! A offside ništa, šta? A i ne znam što on izlazi kad vidi da će ga lobuje, ne razumije. Loba ne vrati, bre. Kaži. Za još jedan ima vremena, što je njihovo trebno. Znaš šta, i to što ih sve ne menjaju, to mi se zagreju. Ma bre, sviraju. Ja znam, mislim, sad gledam po mom sinu. Ubaci ga 3 minute, izbaci ga. I onda kaže, pa nisi bio dobro. On kaže, pa ja se nisam ni zagreo, kako da budem dobar? Mislim, je ovo stvarno ovako, cimanje. Evo ga. Bravo! Bravo! Bravo, Lale! Ajmo sad, crveni! Ne daj! Oj, sudija nije svirao offside, jeb. 5 metara, da je bilo metar, pa ajde, čuti. 5 metara. Tako je, Stojkoviću. Ajmo, crveni, jako! Pa ima još 10 minuta.
Ajde. Kreni ga sad, se okreni. Idi, pa idi. Dobro, više vam se vraća, da. Ajmo, ajmo, Lave! Ajde, bi to. Ajde, bre. Stisni tu još malo. U opsajdu, sudija. Sudija, u opsajdu si, ćorav, bre. Jebote, ovo je u opsajdu, jebote, opet. I leti lopte. A? Pa ne. A, ti si se aktivirao prema lopti. Ne sme da, nema veze da li pipa ili ne pipa. Ti si aktivirao prema lopti. Sad opet menja. Šta radi? Vraća branku. Ne. Izuzetan taktičan tamman, tako da. Molim te, pomeni to. Pomeni to u videozapisu. Pa znam da ti kažem, pomeni to u videozapisu. Odlična taktika trenera Brodaca. Ma slušajte, ljudi. Nije loše reći i čuti i sve, to, to stoji, ali razumeš, znaš kako, znaš kako, to ti je isto kao sad, to ti je isto kao narod što traži nešto, a političari ne vide, pa dok ne izađu na ulice. I onda kao, jao, ajde da vidimo, šta je sad problem, da. Nema više kiša, ne pada. Bravo, aj probi ga, bravo! Nema, nema, ajde Dimitris, ajde! Da vam ja ne smetam. Ne, ne, pa nema više, ne pada. Ne pada kiša. Nema. Ja gledam ovaj drži. Moja. Bravo! Bravo, Lave! Da se povrdiš sad, Lave, molim. Padni, padni, Lave, sad kao što Barcelona, svi padaju po terenu. 5 minuta ima sigurno. Ja kakvi 5? 8. I ova i na kanalizaciju i na sve živo nešto se skupili smradovi. I sad Mare došao si na ovu stranu, tamo nema nikoga. Ajmo crveni! Ajde viči tamo. Viči da im damo podršku. Sad ću nego gledam. Htio sam da svira faul onda. Ah, ne, nije bilo baš da faul. Pazi sad, pazi! Bravo, Vuče, bravo, Vuče! Kako ga je stručno svirao, kako mu je lepo. Bravo, Vuče! A viš koliko su opasni kad ubace ovome, a... Jeste. Oni mi je... Ko je 19? Ko mi bi čovjek razne imena, viće kamo 19? A, to njihov, da čuvaju njihov. Idi sad! Idi sad pre... Ne, vidimo je mane. Opsaj, sudija, bre! Si ćorav, bre! Jebote, živo. Da li je moguće dva igrača stoje? Odmah treba da svi... Ma ne čuje se, bre. Mutirat će. Sudija, 35 minuta, kako? Ne, sudija, 35 minuta. Sudija sve kraje. Da, da, da. Nas prošlo je. Da. Evo i sad, ovo sad treba da filozofira ovde. Polako. Ajde, Mito, što je s ovom Mitom, bre? Pa, kiša ovo sad. Bravo, tako je, dobro ovalo. Ovo je Mito dobro igra, ne znam što mi. Pa je. Treba ovde, već ide ovde, treba da ide. Znaš kako, neki put se prejedeš, neki put. Jeste, neki put. Te glava boli. Ne, nego on baš onako super, uvek i bori. Pa znam, ali vidiš. Možda što kažeš, nije mu da. Neki put, da. Ajde, gde je Čale? Ajmo, Brodarac! Još 5 minuta do kraja. Ti hoćeš nove kopačke, znaš kada ću? Ma mora. Ma znam, šalim se. Jao Bože, gledaj koliko sam blatnjiva. Nemam ni maram, nemam. Evo ovde ima ovaj... krpe. Evo vidi šansa za šut sad. Naša, ne vide, vidjet ću na snimu. Jao, kakav je to šut bio. Nema veze, ajde, očistit ću. Ili imaš maramicu? E.
Daj mi jednu samo vrlogu. Jaka! Još jača, ovo je slabo bilo. Tako je bre, jača. Bravo! Ajde, go! Go! Jaaaj! Samo pogodi go! Ne znam ko. Mislim da je bio Inzaghi. Inzaghi, ja. Pipo! Bez zaletanja, Ivke! Tako je. Vuče, drž ga, Vuče. Igraj, igraj! Polako. Izađi, izađi, jedan. Bravo, Čale. Ajmo sad, ajmo, vuci lave sad. Ti odvezem kući, ajde. Lavu, lavu šalji! Aj, kako ti je to? Ma nema kopačke. Idi lave. Ma kakve ti je to dodavanje, nema nove kopačke. Ne znam što ne znam. Lezi do lepo! Lezi do lepo! Ajde, čave. E, prijatno. Ajde, ajde, Čapko. Dobro, dobro. Trči malo, potrči. Ajmo, crveni! Stisni tu! Tvoje, tvoje, gledaj loptu, loptu. Uu, dobro ispod. Lako stoj koju ću ne zaleći. Ivane, glavom! Pazi! Evo, bravo, Janjo! Sreća pa je upotio. Jaoj, čavi, čavi! Pazi, brže Vuče, brže, rešavaj. Odlično Vuče, odlično. Rešavaj, tako je, brže, da. Gdje igruje Čapko, aj može neko mi kaže šta on radi ovdje? Šta on radi? Moj ekip je gde igrao? Pa dobro, ne može. Na terenu. Na terenu je. Na terenu je. Tu je. Izađi malo, izađi malo. Znaš šta, ja volim samo da bude, nema veze, samo da bude energičan, da stisak, da, napad. Da, to je dobro u tepiću. To. Da bude, da. Mora ako... Ne znam gde. Bravo! Ajmo još 3 minute. Ajde, Vuče, izdrži. Ti, lave. Gledali smo na granici za kraj. Ajde, na granici za kraj da bude 4-3 da ih pobedimo. Nemoj sad da nam daju go. Znači te... Bravo, jaka, jaka, stižeš, stižeš. Trči, Čapko! Stižeš, ajde sad! Trči! Šutni, bre, u pitu. Pa idi, ševaj sad, jedan na jedan, ne vraćaj loptu. Ma šutni na go, jedan. Jaj. Znači... A viš kako je krenuo i stao? Ja bićem, trči on... Nazad! Da ti staneš, čoveče, sam si s loptom, jebote. Pazi! Izbi! Bravo! Bravo, Đuro! Izbi, jebote, nije mi sad godao da... E, sad je trebao da šutne ovomu nevalja. Zato što je trebao šutne, jer ovako prekine napad i za kontru, sad je bilo za... Pa vidiš, ja ti u tome pričam, ne, oni krenu probaš, pa stao, šutneš. Pa krenu pa stao. A da, pa ako odleti napolje, mi vodimo. Pa to ti kažem. Šutneš, nebitno što... Kao u onoj pesmi, pa šta bude, neka bude. Ali daj, ajde objasni mi šta je sad ovo značilo. Pazite go! Ruke, sudija! I sam si... Polako, polako! Pa, znaš kako ću sada ga driblim za ovo? Ja ti idi na balet, jebate. Ma kaki, nemoj tamo. A zezno. Sreće, pa se čuje na... Čuće me na YouTube-u. Ti pusti muziku u pozadini da ide. Znaš? Bravo! Pusti muziku, molim te, idu u pozadini. Bravo, crveni! Ne izvršili ste pritisak na sudiju. Aha! A ne da se veselite. Šta da radimo? Domaćini i onda vršite pritisak koji se uplašio. Da ga ne čekamo, misliš? Je, a... Ajde, tamo. Sudija ima dojavu da će led sad da udari, pa zbog toga. Neki da skuplja red. Sudija ima dojavu da ga čekate tamo. E, dobar. Ajde, ćao, vidimo se. Dobro je utakmica bila, svaka čast. Dobro, samo da su ovi naši od početka igrali prvi. A
A taktički to sve tre... Pa znam reči da... E, vidimo. Čestitam. Morat ću pogledati večeras to. Kada sadjaš? Pa ne, večeras će da se skine prvi deo, a sutra drugi. Ne može. Ćao. Halo.